Braću moja, dobrodošli u još jedan videoklip sa bratom Double Aimom. Danas, ljudi, kao što kaže naslov, imat ćete mali uvid u moj mozak, kako to pro gamer, nekadašnji, sadašnji, budući, što god da sam razmišljao tokom jednog gamea League of Legendsa, s obzirom da mi je ova napucana glava ovde, moj drugar Miloš rekao da nakon što sam ga koučovao i nakon što je zapravo čuo kako ja to razmišljam dok igram taj jedan game, šta ja to sve pomislim, šta meni to sve prođe kroz glavu, njemu je to mnogo pomoglo i počeo da se climba jako puno, tako da sam odlučio da snimim taj klip, znači ovaj klip, gdje ću sve vrijeme pričati šta se dešava u ovoj malenoj glavici. 30% vas koji gleda moj content nije subscribe-ovano, tako da ljudi, sub je besplatan, zveknite ga jako i lajkujte ovaj video. I pre nego što uđemo, današnji sponsor ovog videa je igrica Bird of Warships. Da, debel ima sponzora. Bird of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj ti upravljaš sa borbenim brodovima. Grafika u igri je brutalna, a tamo nije stiglo leto, tako da je pravi trenutak da se bude na moru. Možeš da igraš sam, a možeš i sa prijateljima, a ono što je najbitnije, sve to možeš besplatno. Registruj se putem linka u opisu i dobit ćeš specijalni paket u vrijednosti od 25 eura. To znači da dobijaš 500 duplona, 7 dana premium akaunta, 2 miliona kredita, tier 4 brod, 6 skilled points commandera. Bukvalno zaradiš ovim linkom, plus na sve to podržavaš moj kanal, tako da idi pravac na link u opisu, prijavi se. Hvala Bird of Warships na sponzorstvu, sad pravac na video. I evo nas, ljudi, u gejmu, znači poenta priče jeste kako ja to razmišljam, šta se nalazi u toj malenoj mojoj glavici i baš zato sam pikovao Taliju, s obzirom da ono što je po meni jedan od najbitnijih dijelova partije jeste sam ulazak u partiju Champions League i to šta ćete da izaberete. Trudit ću se da izvučemo samo najbitnije momente gdje su ono najodlučniji momenti za samu partiju, šta je to najbitnije da ja razmišljam i pre početka partije i naravno tokom gejma. U Champions Selectu, znači zašto sam uzao Taliju? Nama je win condition u ovom gejmu Draven, ja sam to vidio i prema što smo mi počeli ovaj gejm, iako taj isti Draven umro. Gledajući naš draft, gledajući njihov draft, Shen na topu nam nije bitan. Kled također može da se nafida, ali opet nije bitno. Midlane, gledamo da uzmemo priority sa Zoe'em proti Ari, ali Zoe sama mnogo teško može da nosi game. I imamo Dravena za kog želimo da igramo i to je bot lane. Ovaj kako se zove proti kog mi želimo, jel te da dobijemo bot lane, jer to nam je win condition. Tako da uvek kada uđete, ljudi, postavite sebi pitanje zašto je neki heroj dobar, da li vam fali AP ili AD damage-a, šta bi bilo bolje. Ja sam Taliju uzeo zato što oni imaju 5 dešava, ljudi. Znači, ja sam vidio ceo njihov team comp, rekao sam sebi, ok, ovo je game za Taliju. Tako da nećemo mnogo da palamudimo. Ja full clearam ka bot lane-u. Možda ću da skipam neki kamp, ali najbitnija stvar od svega mi je da idem ka bot lane-u i da mi je bot lane win condition u ovom game-u. Tako da, to je za early game kako odlučiti gdje ići i koji petting uzeti. Zavisi isključivo od toga šta vam je win condition u ovom gejmu. Ajmo mi da čistimo. E sad, ljudi, nije dovoljno samo gledati svoj win condition, morate gledati i protivnički. Isto važi, Pyke sa Mira, oni su win condition za njihov tim. Zajedno sa time da dobijaju mid priority. Tako da bi ovaj Zek, ako ima mozga, trebalo da peta ka dole. Sigurno. Mid lane je kinda equal, a bot lane će vjerojatno sad da se pohevta. Razmišljao sam se da idem odmah na bot lane posle red buffa, ali odradit ćemo i goleme. Evo ga Zek. Ovo što sam ja rekao, mnogo teža game za mene, zato što moj win condition ne zna gde bije. Ali moj bot lane! Trebao sam skipan kampu, uradili smo isto bukvalno, ja i on. Oj, uradili smo isto, samo moj bot lane ne želi da ode da varda, ne želi na sekund da odigra save dok ja dolazim. Kad ste u ovakvoj situaciji, ljudi, imate dve opcije. Ja sam sada M behind u CS-u, M sam izgubio flash, M je bot lane 0-3. Igrati za bot lane je sada jako, jako teško. Pogotovo ja kao Talija nemam dovoljno damage-a, a Draven je 0-2 i verovatno će da nastavi dinta. Na meni je sada da uradim sljedeću stvar, a to je da probam da iznenadim nekako top lane i da dobijem lead za sebe, da dobijem gold za sebi
Iako to uspijem da uradim sa kradom koga oni ne mogu da ubiju trenutno, potencijalno mogu da vratim game. Tako da kad se desu ovakve situacije, da oni imaju svoju igru, vi morate da tražite ono creative petting i šta možete da radite. Dobra stvar, on si dalje nije backovo. Ajde. O, smo oboje mrtvi. Šta te iskreno. Ovo nismo trebali oboje da umremo ovde nikak. Mislim da umre kled. Joj, ovo je bilo baš onrak. Ja sam ga stanuo, bacio ga nazad da sam mogao bolje da odigram. Fajk. Nice, možemo i njega. E, smajtam ovo. Što je sigurno je. Mi mogli da igramo sad za ovo. Šen je bacio ulet, to je isto dobra stvar. Sada, s obzirom da smo uspeli da odradimo nešto oko ovog kreda, kao što sam rekao da bi našli angle za comeback. Mnogo je dobra stvar, to što sad Šen nema ulet. Naravno, botanin će da ode da se pobije ponovo. Čim vidite da vam je jedan side lošiji i da loše igraju i da ne znaju šta rade, jako je bitno da vi gledate kako da igrate za sebe, znači da vi dobijete lično resurse da bi vi bili jaki. I da probate da uradite nešto na drugoj strani mape, s obzirom kažem da su baš loši. Na meni je sad, ljudi, da probam da igram za botanin. Znači sad je moment kada želim da prebacim nazad igru za botlane. Kao što sam rekao, botlane jeste win condition i sve vreme je bio win condition. Međutim, ovaj Draven je odigrao jako loš game zajedno s Arkanom. Sad je poenta ili igrati kroz mid i uzeti mid priority, ili samo doći na botlane čim Arkan dobije 6. level. Ali oni su opet uzeli da se biju bez mene. Jako teško i ovo je mnogo težak game za junglera, ljudi. Zato što ja ceo game... Ovo je kako se zove igran za svoj botlane koji ide kao mula bez glave, brate, u njih. Bez jednog varda, bez ičega. I sad će Rakan da napiše jungler div. To ono da vam ja pričam da laneri mnogo utiču zapravo na game. Dobro, 1-1. Nice, bravo. Ne stiš. Stigo se. Nice, ovo je baš huge, ljudi, sad. Ovo je baš huge. Ja ću da iznesem ovaj game, što najgore. Iako treba da bude point u tome šta vam ja pričam i ono, moje misli. Botlane je samo načinio da je ovaj game jako irritant. Moramo da mutamo odmah ljude, da znate, s obzirom da je botlane handicapiran za sve pare. Mutate preventivno, znači preventivno možda ću moći da iznesem game, preventivno mutate ljude, ovi ne mogu da umru. A u ovom gameu, nikako. Mene Pyke sam ubija. Da, mene Pyke one shotovo, pokud ima 2,5 itema. Lig me hookova iz 3 basica me ubio, krv ti jebem. Koliko su nafidovani! Jaj, mislim igram ljudi Master Elo na istu. Sve vam je jasno zapravo zašto je ovakav game. I ja se kao trudim da imam svoje misli jako dobre da delim sa vama o čemu trenutno razmišljam, ali dobro. Hajde da razmislim o sljedeću stvar. Kako ja želim da vratim ovaj game? Znači, moj gameplay bi trebalo se svodi na to da igram sa Rakanom. Možda je loše za ovaj klip što sam uzeo da igram Taliju. Dobro je za Champion Select da vam objasnim zašto Talija je goated. Ali je zapravo loše igrati Taliju u manjim divizijama jer vi zapravo mnogo zavisite od vaših saigrača. Jer ja sad imam Rakana koji ide i trola, ne kapira lig gde je samo retardiran u glavu kako su umirali. Znači nisu bacili ward, prišli su da im Zek skače iz njihove džungle sa level 2 E-om na glavu. Okej.
Daj 1000 golda, retarde bre! Ajde, ajde Aleksa, možeš ti to! Ajde Rakan. Baci ult! Kakav NPC, bato. Šan se vratio ko doktor. Ne, Rakan je najgori igrač na svetu, 100%. Daj, ti. Nice! Uuuu! Kako troveju oni jebote. Trajak sam. Uuuu, ubij njega bre. Nice! Kako sam se prefidovao odjednom, ljudi. Još je ovaj uzao mid kulu, meni fali 150 golda, ljudi. Sad kad uzmemo 150 golda, imamo Rabadon ceo, ja sam tata. Če mi da radi Barona? Neći, nemoj. Nice! To ja moram da uzmem ovako. Ne smem da rizikujem da su otišli na Barona, da ja nemam kupljen sve iteme. Baci ovu. Nice. Šeta, Draven otišao na botlane, ali to je, ljudi, to je tako teško igrati ovu igricu. Koliko god ja comebackova, sve da uradim, da ih ubijem, ma sve mogu da uradim u gejmu, ljudi će da idu da troveju. To je nevjerojatno, znači Draven, koji inta ceo gejm, vidi da oni idu barona i on trpi botlane, brat. I šta ja sad pametno vama da kažem, moje misli? Moje misli su da bi ubio ovog Dravena, bro, sad jedan na jedan. Sad bi ga iznabadu u glavu, brate. Aj, barem uzmi zmaja, šta neću uzet ćemo zmaja, pa jeste šta vam kažem. Sreće, sreće, radost. Ali trovaju ovi ljudi mnogo, i dalje postoji šansa da se dobije game. Okej. Trolaju, umiru jedan po jedan ponovo. Pajk isto ide u solo pojeve non stop. Možda dođe Ari sad. Bije bilo koga. Ajde! Ma nemoj da me da jebavaš! Ja sam 4 itema, Draven stiže mi ja s ultom. Daj to me. Dobro, aj pala je ova kurva. Uzeli smo 2 kill ovde, veliko opet shutdownove. Aj push mid. Dobro. Aj su svima. Ti vidiš da je sek? Pobio ceo moj tim! Neću mrti. Za malo. Okej. Pajk ide. PAJK IDE! Šta ja vraćam, a što najgore, ovaj game je winnable, samo da ovaj Rakan ima malo ruke, da nije 0.14 bata. Okej, ovo je loše Draven, sam šeto da gekne. Jaj, brate, gejma! Šta je u mojoj glavi? Ubiću se jer igram ovu igricu, majke mi. Znači, šta je u mojoj glavi? Brate, ako bi snimao šta je u mojoj glavi, majke mi, ono, ovo bi postao baš onako Dark Series. Mislim, samo dok igram lore, naravno, to se podrazumeo, ako sam najsrećniji lik na svetu. Ali, brate... Samo sam njega pogodio.
Ma ne, moj tim je poseban, brat. Opet bez Rakana u ultu koji ima ult. Nigde da set upa nešto, brate. Ne znam ja što prilazim uopšte. Brate. Vidi, sad će on da ide. Aaaa, nije bacio ult! Kako je loš! Kako je loš! Ne, on je bacao ovo, znate? On je bacao ovo. Joj, sam igram, sam igram, sve sam radim! Nemamo nigde ovde, vidiš. Kući. Nemam nigde, vidiš. On je 1 HP, bukvalno. Treba sam bacim odmah dobore da ga vratim. Zbog ovog playa jedino. Ovo je GG, gotov game. Nisam mogao ljudi više od ovoga, majke mi. Ovo je Rakan, bato! Ovo je Rakan je najgori igrat na svetu. Najgori igrat, bato. Ja kao još ušao, daj odigraću na masteru na istu. Da mi bude lakše, ljudi znaš, pošto ovaj account ima tu Diamond 1 master, ilo. Biće mi lakše da vam objasnim šta je u mojoj glavi. U mojoj glavi je pakao posle ovog njema, ljudi. U mojoj glavi je ono... pakao. Evo, majke mi pakao, ja ne znam šta da kažem. Ali vidno da je bilo zabavno, ljudi, da ste se vi nasmijali, da sam se ja... Joj! Defeat, ajde. Samo ne im damage run, samo me damage run zanima. 70.000 damage-a sam ja uradio. Krv ti jebem. Ja nestam. Braći moji, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno ga lajkujte, subscribe-ite se postanete gamera. I to je bilo to za ovaj klip. Nadam se da ćemo da snijemo još ovoga šta je u mojoj glavi. S obzirom da, brate, pakao. Vidimo se na sljedećem klipu. Ćao!